Stanić Vuk, novinar Kurira. Ja bih imao dva pitanja. Jedno je vezano za strateškog partnera za Rudarsko-topioničarski basen Bor. Vi ste kao ministar najavili da se Kuprom i Atek neće pojavljivati kao strateški partneri i da nisu otprilike dobrodošli, a sada je Atek jedina firma koja je otkupila dokumentaciju i započela na neki način pregovore sa Agencijom za privatizaciju. Šta će biti po tom pitanju? I drugo pitanje je vezano za, znači, vi kao ministar, a ranije kao guverner Narodne banke Srbije, da li ste zaista povezani sa nemačkom firmom Milbauer, koja je trenutno štampa pasoše, a počela je saradnju sa Narodnom bankom u vreme dok ste vi bili guverner? Što se tiče prvog pitanja, s obzirom da se radi o tenderu za traženje manjinskog suvlasnika RTB Bora, dakle, mi ovog puta ne prodajemo Bor, već tražimo strateškog partnera koji će u prvom roku biti manjinski suvlasnik, onda je to učešće omogućeno JATEK-u i oni su jedini do sada otkupili dokumentaciju. Na njihov predlog, Agencija za privatizaciju im je produžila rok za dostavljanje konačne ponude do 15. maja. Dakle, ako ATEK bude uopšte podneo obavezujuću ponudu i ukoliko u pregovorima mi budemo zaključili ugovor, on će morati sa konkretnim uplatama novca da stiče malo po malo manjinski udeo da bi mi mogli da ga ocenimo kao kvalifikovanog. Dakle, nemamo nikakav rizik u ovom sadašnjem procesu u odnosu na onaj prethodni koji smo imali pre godinu dana, ali vidjet ćemo o tom potom šta će biti. Što se tiče vašeg drugog pitanja, kao što znate, ja nikakve veze nemam sa pasošima, niti sam znao ni ko radi pasoše, ni kako se rade, ni o čemu se radi. Zbog toga je uostalom i tužilaštvo podnelo zahtev za sprovođenje istrage i ja se radujem konačnom momentu objavljivanja istine o ovome, jer rekao sam pre nekoliko dana da u ovoj zemlji konačno mora da se utvrdi da li ministar bilo koji u ovoj vladi jeste lopov, pa onda mu sledi zatvor, ili neke novine objavljuju laži, pa i onima koji to čine slede odgovarajuće sankcije. Kolega, izvolite.